Da li si za seks? To jest, da li si za vanila seks? Jedan od najboljih Tom Ford parfema ikada. Idemo. Ćao parfemičari moji, dobrodošli u ovaj video i dobrodošli u jednu, slobodno mogu da kažem, ekskluzivu među ekskluzivama, jer ponovo radim neki review parfema na Balkanu koji niko zvanično nije uradio. Ostavite like, subscribe, zapratite me Instagram, TikTok, Facebook grupa, sve već znate i danas pričamo o parfemu koji dolazi iz privatne linije Tom Forda i parfem se zove Vanilla Sex. Ovo je jedan od onih parfema, bukvalno kao tu nezvanične informacije su bile kao ako ne znaš kako da odeš devojku u krevet ili da joj ponudiš seks ili šta god, nosi ovaj parfem, taj fazon. E sad, da mi stvarno pričamo o tome da li je ovo jedan seks od parfema, da li je ovo seks u vanili, vanila u seksu, ali parfem koji, ok, budemo iskreni, čim ima neki seks ili fucking ili nešto, to je zvučno, ok, privlači pažnju, to je marketing, top level, svaka čast. E sad, što se tiče samog mirisa, znate da negde Tom Ford pravi ultra brutalno kvalitetne parfeme sa odličnim trajanjem i negde prave ultra kvalitetne parfeme sa nula trajanjem, negde prave smeće od parfema. E sad, ja ovo testiram fino, ja sam ovo poručio za Amerik još odavno, da taj rođak dok je došao, sletao, doletao, kako god, jedva stiglo. 10 ml, umeđu vremenu se pojavila boca od 100 ml i ono ću vam kažem, jednu najgoru stvar jeste ta što ovaj parfem je fino skup, čak i na tim nekim i popustima i u grupama, tako da 50 ml košta oko 250 evra, 100 ml košta oko 400 evra, tako nešto. Čak je skuplji od Tom Ford fucking Fabulousa u tim nekim pričama, čisto ono da znate, ali odlična stvar je za vas da ja ovaj parfum sam rešio da splitujem na decanto.rs, znači bukvalno koliko košta totka, toliko košta i tamo, znači 10 ml, znači imat ćete opis link, znači odete na decanto.rs, Vanilla Sex, procedura ok, 4800 dinara 10 ml, znači bukvalno split cena. Ali ajde sada da stvarno pričamo o samom mirisu i kvalitetu i zapravo kakav je rad. Parfem kao parfem, čim je to vanila, čim je to neki taj fazon, ok, asocijacija, nikako vrućinčine i da, nikako plus 40 i ne znam ja koliko, ali nešto kao što mogu da kažem i za moj parfem jeste da može da se nosi leti uveče bez ikakvih problema jer je stvarno magija od parfema. Mirisno je ovo savršeno, fantastičan blend, ultra kvalitetno, ultra dopaljivo i fantastično je odrađeno. Znači najprostim rečima, da li je ovo dobra i da li je ovo seks priča, da. Apsolutno da. Ajmo onda da krenemo redom. Otvara se bademima, ali tim nekim, kao neki tač gorčine u tom bademu, kao kad je onaj badem koji je ostao malo na suncu pa se onda ubaci u blender pa taj neki vibe, ne znam. 3 vrste vanile, mahune tonke i sandalovina. Znači, kogod da je iole laik u svetu parfema, znači da je ovo sladak parfem, ali sreća nije toliko bolesno i odvratno sladak da guši, da smeta, tako da testirao sam ga noću, radi savršeno, skuplje komplimente. Budete jednostavno primećeni kada nosite ovaj parfem, jer u moru vanila ovo je jedna od najjebozovnijih vanila ikad u nekom parfemu. Nažalost, ta neka cena, ali eto imate opciju za decanto.rs, pa eto to može da bude onako malo bolje u smislu da prođete jeftinije, tako da parfem kao parfem, magičan, fantastičan, odličnog trajanja, traje nekih 6 do 8 sati. E sad, da li je to zbog iole tople noći koja je ipak dovoljno hladna ili će ovaj parfem još bolje raditi kada dođe tipa jesen ili zima, to sada ne mogu da vam kažem, zato što sam ga testirao po ovom ludačkom letu, realno, znači bam, što i nije loše, može da se testira svašta, ali parfem kao parfem, otvara se, rekoh, tim bademima i odmah dolaze kao sprat od zgrade, od kuće, bam. 3 vrste vanile, dolazi sandalovina i tonka. Iz baze, znači ima vanila i u bazi, ima i u srednjim notama 2 vrste vanile. Dosta vanilast, potentan i negde mogu da skontam zašto se zove Vanilla Sex mimo marketinga, jeste da stvarno deluje onako kao neki afrodizijak, deluje kao nešto, hoću da te jedem, hoću da te... Ali stvarno gurmanski fazon, kad si najviše gladan pa ti zamiriše nešto, tebi se probude ona sva ludila, daj mi da jedem to. Tako ovo negde deluje na i periferni nervni sistem čoveka i žene i na sinapsu mozga i na sve i svašta tamo nešto. Ekskluzivna recenzija i nešto što se na ovim našim prostorima ne može naći, što je odlično. Postoji samo nas par koji dekantujemo, zašto je super, zato što neće sad cela Srbija da miriše ili Balkan na taj parfem. Tamo dok ima tih malo zaliha, eto, moći ćete da iskoristite šansu da mirišete na ovo čudo. Sve u svemu, znači jedini
price like je ta neka cena koja može da se nađe, na dekante je mnogo više isplativlje, da budem iskren. Mirisno savršen, božanstven, prelepan, vanila, zavodnička, ali otvaranje do neki čak sat vremena sa tim bademom koji je malo gorak, onako opor, je taj fantastičan twist koji ovaj unisex pretvara u pravu mušku priču i onako baš dole deluje zavodnički, muški, jebozavan parfem. Stvarno jebozavan parfem. Koliko god je ovo Vanilla Sex bila fora u smislu marketinga, stvarno su pogodili to što su hteli da pogode. Traje nekih 6, 7, 8 sati po ovom vremenu, što je odlično. Topla preporuka da ga nosite samo uveče ili kad se spuca kiša ili grad danju, pa temperatura sa 39 padne na 22. I parfem koji je mirisno savršen, blend perfektan, skupe komplimente, fina aura projekcija, znači oseti se, znači bio sam sinoć kod drugarice, kod Mile ne nosim ovaj parfem, znači ljudi ne razumete i ne znate, reakcije bile su wow. Sve u svemu, da li vam treba, apsolutno da, probajte ga, jedan od onih koji vrede od Tom Forda, ne kao neki tam bez veze parfemi koji su realno smeće od njega, koji ne traju ništa, a su tek skupi. Ako želiš i ti da mirišeš ekskluzivno, možeš da naručiš ove dekante, još jednom ponavljam to, dekante, jer znam da će me ljudi pitati gde mogu da ga nađem, boce ne postoje apsolutno nigde i onda ajde da ti preporučujem naravno da kupiš negde dekante ovih parfema. Da ne dužim mnogo za single recenziju, znate da to generalno ne radim, da sad single recenzija traje 15-20 minuta. Još jednom, suma sumaru, odličan unisex koji zbog badema ima taj twist da je pravi muški parfem, zavodnički, skuplje komplimente, traje odlično, fina aura projekcija i pravi seks od parfema sa dominantnom notom vanile koja nije teška i ne guši i ne smara i nije odvratna kao što to neki parfemi imaju u sebi i jedan od najboljih Tom Ford parfema ikad koji su izašli, pogotovo ove nove neke priče. To je bila ekskluzivna recenzija jednog od najpopularnijeg, najhajpovanijeg parfema i jednog od najboljih parfema ove kuće, a to je Tom Ford Vanilla Sex. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Ukoliko ste ga probali i ukoliko se vama sviđa ili ne sviđa parfem, pišite mi. A za sve vas koji niste probali, topla preporuka decanto.rs, bukvalno split cena da nađete dekante 10 ml ovog parfema, što je odlična priča. I nakon toga obavezno se javite i pišite mi da li vam se svideo ovaj parfem ili ne. Ljudi, to je to za ovaj klip, ne zaboravite, još malo je ostalo haosa, poručite mi mythologyparfums.rs i uskoro stižu 2 nova parfema, tako da nadam se ako da Bog da sve bude mirno po ovom ludom svetu, uskoro 2 nova parfema od Mythology Parfums kuće. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip, ljubim vas vaš brat, vidimo u sljedećem klipu, ćao!